Dobro jutro i hvala vam što ste došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Moram malo priznati da smo u prethodnom periodu negde Dijanu Hrkalović sklonili sa radara, da, i nije bilo toliko zastupljena u medijima, ali evo sada ova nova saznanja. Kakva je sada situacija sa Dijanom Hrkalović? Kompletan predmet se nalazi u javnom tužilaštvu. Javno tužilaštvo je to koje određuje tok predmeta. Javno tužilaštvo je to koje je svojim naredbama odredilo sprovođenje istrage, koje će odrediti da li će biti proširenje istrage. Proširenje istrage može biti ili na ličnom planu tako što će se proširiti na još neka lica, ili će se možda njoj na teret staviti još neko delo. Istraga sama po sebi nije javna, znači javno tužilaštvo ima sva ovlašćenja i ono u suštini donosi odluku u kom pravcu će sve to ići. Ono što se u ovom momentu njoj stavlja na teret, to je ta takozvana trgovina uticajem, to je krivično delo predviđeno u članu 366 krivičnog zakonika i to je jedno vrlo interesantno krivično delo koje je zapravo upravljeno na funkcionere, na one koji imaju službena i određeni društveni, da kažem, ugled i onda trguju tim društvenim ugledom. To krivično delo je bilo neophodno, ono je relativno skoro doneto u krivični zakonik i bilo ga je neophodno doneti upravo iz razloga što ti ljudi koji imaju takav uticaj ili imaju težinu ili iz društvenih ili iz političkih najčešće ili bilo kakvih drugih razloga mogu da utiču na nekoga koji je njima podređen pa da urade određene stvari. I tu vi imate čak četiri oblika tog dela. Sama ponuda da se tako nešto uradi ili traženje od funkcionera da se nešto uradi je već krivično delo. A ovde imamo, pretpostavljam, neki poslednji stadijum kada ovde je ona imamo, maltene... Ovde imamo onoliko koliko ja imam informacije, jer opet kažem, to nije javno, istraga nije nekakva javna procedura. Onoliko koliko kažem imam informacija, radi se o produženom krivičnom delu. Šta znači produženo krivično delo? Znači da je izvršeno više tih krivičnih dela. I onda, pošto je to bilo u vrlo kratkom periodu, na identičan ili sličan način, onda zakon omogućava da to bude to produženo jedno krivično delo. To je ono što su i mediji izveštavali prethodnih dana, da ne kažemo meseci, ali ono što nije bilo reči na pomen Dijane Hrkalović je ta neka saradnja sa državnim organima. Evo, poslednje informacije govore da je Dijana spremna na saradnju i sad me zanima, a siguran sam i gledalce, koji vid to saradnje obuhvata? Šta to podrazumije? Javno tužilaštvo ima zaista širok dijapazon mogućnosti na koji način će voditi ovaj predmet. Od toga da li će ona biti prvo okrivljena sa još drugim okrivljenima, da li će nekome ponuditi da bude svedok saradnik, na koji način će trajati ili šta će raditi sve u toku istrage, oni zaista imaju vrlo otvorene mogućnosti. Znači, sve je apsolutno u rukama javnog tužilaštva. Neke stvari, naravno, radi MUP po nalogu javnog tužilaštva, ali ono što je cilj javnog tužilaštva, to je da se ustanovi istina, da se vidi kakva su krivična dela počinjena i da se onda cela ta istraga u relativno kratkom periodu, a dosta efikasno sve to rade do sada, da se u kratkom periodu podigne optužnica. Da ta optužnica stupi na pravnu snagu, takva je procedura. Očekujete li da ćemo dobiti apsolutno sve odgovore koji se nekako provlače u javnosti u prethodnom periodu? Mnogo je pitanja. Ko je zapravo omogućio Dijani Hrkalović toliku moć i toliki uticaj? Pazite, ovaj predmet je toliko golicav u svakoj varijanti. Vi imate nekoga ko je postao državni sekretar sa 20 i nešto godina. Imate nekoga ko je pravio karijeru kao diplomirani psiholog u BIA, znači u Bezbednosno informativnoj agenciji. Da li su njene sposobnosti toliko velike da je ona uspela da prevari Bezbednosno informativnu agenciju ili je u pitanju određeni sistem na koji način se regrutuju takvi ljudi? Država, ako hoće da bude čvrsta, prava, Bezbednosna informativna agencija mora da štiti, dakle, bezbednost države, a Ministarstvo unutrašnjih poslova, bezbednost svih građana, a vi stavljate takve ljude koji su sve to uradili,
to postavlja pitanje, negde nešto škripi, to ozbiljno negde nešto škripi, da li ćemo dobiti odgovor na sva pitanja, ja se kao građanin ove države nadam da hoćemo. I sada je država na onom velikom i ključnom ispitu da izgura ovaj slučaj do kraja i jednostavno da vidimo kakav će epilog biti. Tako je, da ta pitanja dobiju adekvatno. Hvala vam najlepše na izvanu vremenu za ovaj razgovor.